Ovog jutra štampu ćemo prelistavati sa Srđanom Bogosavljevićem iz Ipsosa. Komentarisat ćemo šta to možemo da očekujemo 24. aprila, s obzirom da je juče na radioteleviziji Srbije, premijer Srbije, Aleksandar Vučić, rekao da će izbori biti najverovatnije 24. aprila. Dobro jutro i dobrodošli. I to su sve naslovne strane. Vučić, izbori 24. aprila. Ovi izbori biće referendum. Hoće li Srbija 2020. biti moderna evropska zemlja ili će da se vrati u prošlost? To je rekao premijer vlade Srbije. Ostalo nam je taman toliko vremena, dovoljno vremena da se krene sa političkom kampanjom i da čujemo nešto novo ili da utvrdimo staro gradivo. Šta je to što možemo da očekujemo u narednih 50 dana? Ja više gledam u retrovizor gledajući u podatke koji su bili od pre neki dan, ali kad pogledate šta ko nudi, šta ko radi, mislim da su se svi već pozicionirali vrlo precizno i jasno, tako da ne verujem da ćemo sada čuti nešto kapitalno novo od bilo koga, od učesnika. A mislite na program političkih partija? Mislim da program i političke stranaka su takvi kakvi jesu. Mi ne gledamo programe, niti oni gledaju programe, gledaju se, ipak gledamo lidere, šta oni govore, gledamo koliko možemo verujemo tim liderima i koliko oni ozbiljno to što nude, nude ozbiljno. Mi nemamo iskustvo kao što ima Amerika, kao što ima neke zemlje tradicionalne demokratije, da znamo svaku stranku koja je bila sama na vlasti kakva je. Praktično nikad nismo imali stranku koja je sedela sama u vlasti. Prvi put imamo stranku koja ima više od 50% svojih poslanika. Prvi put posle 1992. na primjer, ali svakako posle 2000. Tako da mislim da ćemo zapravo čuti ono što smo već čuli. Čućemo da će opozicija uglavnom kritikovati vlast. Mislim da će nacionalistička, već kako možemo, desna opozicija ići pre svega sa tim nekakvim proruskim stavovima i antievropskim stavovima, jer se tu jasno razlikuje od vlasti. Vlast nije antiruska, ali jeste proevropska. Da, ali ta desna strana ide u dve kolone. Pa, da, u dve jače i nekoliko slabijih. Dakle, tu je kolona je mnogo. Za prosto ovako malu državu, ovoliko stranaka je previše. Davno je propuštena šansa da se, na primjer, 2012. je bila dobra šansa da se formiraju dve jake stranke koje bi se međusobno takmičile, a male stranke imale samo začinski efekat. Međutim, sada ne, sada imamo jednu veliku stranku i puno malih, pogotovo kad uzmete da je i SPS deo vlasti. Dakle, vlast ima preveliki udeo u popularnosti ili veliki udeo u popularnosti, a ove gomila stranaka sad deli ostatak. Tako da ja ne očekujem bog zna kakve novine, osim kritičkih tonova. Proevropska opozicija će, s obzirom da je ova vlada isporučila više nego što je proevropska opozicija čak i obećavala, mislim da će verovatno se baviti kritikom ekonomskih mera ili još više standarda. Kada pričamo o istraživanjima, onda sve nas interesuje, svi volimo da pročitamo ko kako stoji. Šta vam kažu ta poslednja istraživanja javnog mnjenja? Dakle, ako možete i u procentima, a ako ne možete u procentima, ajmo barem da krenemo redom. Ja kako se bavim 40 godina istraživanjima, nekako ne mislim da sve interesuje. Mislim da interesuje sve one koji jako interesuje politika, političare, novinare, interesuje istraživanja. Nisam primetio da ti strašno skoči kad stavite na naslovnu stranu grafikon. I žrtve smo naravno te vrste upotrebe i zloupotrebe istraživanja, vrlo često izađu podaci koji uopšte ne postoje, ali... Što ne bi smelo ni po zakonu. Ne bi smelo ni po zakonu, ali to izlazi svaki čas i šta da radimo, tako je. Poslednje istraživanje, stalno ima istraživanje, praktično više puta mesečno ima istraživanja. Koje se rade... Samo Ipsos, a da ne govorimo o drugima. Jel to radite tako što vam neko naruči istraživanje? Isključivo. Ipsos je komercijalna kompanija, dakle isključivo se radi. Za javno se radi kada mediji naručuju. Mi nemamo uopšte običaj u Srbiji da mediji naručuju istraživanja, nego što ih curi, što im neko doturi, pa promeni malo ili mnogo, to izađe. To izađe, inače mediji ne naručuju ili jako redko naručuju. Čak su u Crnoj Gori češće naručuju, u Hrvatskoj se naručuje vrlo,
vrlo često. I to su onda legitimno da se objavi i popravili su to jako dobro istraživanje, s obzirom da vas ne interesuje tada, dobro u smislu prognostike, vas ne interesuju druga pitanja. Mi radimo isključivo za klijenta. Na kom uzorku radite istraživanje kada je već ovako pred početku izborne kampanje? Najčešće se radi na 1000 ispitanika, u zavisnosti od cilja. Ponekad se rade mnogo veći uzorci i to ne zavisi od teritorije. Radite na 1000 ispitanika i kad radite za malu teritoriju, to zavisi pre svega od toga koliko male procente hoćemo da ocenimo. Klasično vam kažem, ako neko ima 1%, to je jako malo na 1000, to je 10 ljudi. Jer sad, da li ćete uhvatiti 3 ili 13, to baš niste sigurni. Ni perfektnim slučajima uzorkom, dakle, tu su greške velike. Zato se, ako želite da vidite kako izgleda po regionima, onda mora veći uzorak. U svakom slučaju, radi se. Ipsos uradi oko 1000 istraživanja godišnje, političko javno mnjenje uradi se najmanje 2-3 mesečno, sad u ovom trenutku se radi više. To znači da političare baš interesuje kako stoje? Naravno, stranke interesuje, ne testiraju svoje komunikacijne strategije i nikad ne procuri ništa od toga, samo procure rejtinzi. Nikad ne procure tako oplemenjeni rejtinzi od onoga kojih je pustio. Malo promenjeni, da. Malo promenjeni, ne procuri nikad ono što oni testiraju stvarno. Po tim rejtinzima koje vi možete ovoga jutra nama da kažete, kako je stanje stvari? Stanje stvari jeste da SNS je jako stabilno, visoko. Čak kad poredim sa nekim ranijim godinama, koliko padnu stranke posle izbora, uvijek se padne za 20, 25, 30% posle izbora, oni nisu toliko mnogo pali. Tako da oni čak su pre nego što je počela se priča o izborima dolazili do 1,5 miliona ljudi koji su za njih. Sećate se da nama izađe 3,5, 3,700 do 4 miliona, tu se vrtimo. To je 6 miliona 600 bi upisali, 6 miliona 700 upisanih birača, bar 1,2 miliona je van zemlje. To su oni naši čuveni paralelni državljani koji imaju pasoše u dve zemlje sa dve različite adrese i ne mogu glasaju ni tamo, a ovde ne glasaju jer ne dolaze sem za Božić. Dakle, od realno nešto oko 5,5 miliona, sad možemo na različite načine da dokazujemo dalje 5,400, 5,600, od tog realnog broja nama izađe do 4 miliona. Vi u vanizbornom periodu imate 1,5 miliona. To je fantastično. To je fantastičan procenat, tako da oni se kreću oko onoga što su imali na prošlim izborima, znači oko 50% plus minus 2-3. Ko je sledeći SPS? Sledeći SPS, kod SPS-a imate tu, koji ćemo vidjeti kako će se sad odraziti, zamućenost rejtinga ili te popularnosti koalicijom, stabilnom koalicijom. Oni imaju koaliciju, imali su koaliciju sa PUPS-om i Jedinstvenom Srbijom koja je trajala jako dugo i svi su se navikli, onda pred izbore kad kažeš ja sam za SPS, ti kažeš iako si PUPS i kažeš da si za SPS. Sada se vidi mali izvesan pad posle odlaska PUPS-a, jasnog odlaska, ajde kažemo, jasnog nemanja više koalicije sa PUPS-om, tako da se osjeća taj nedostatak. Koliko je otprilike u procentima PUPS donosio SPS-u i koliko smatrate da bi PUPS mogao da donese SNS-u sada kada su sa njima u predizbornoj koaliciji? Ja sam uvijek ne uvredi sada kad to reći, ali PUPS mu dođe nekako kao Vegeta. On jako mnogo može da popravi ukus, ali sam samostalno ne vredi. PUPS je išao vrlo mnogo oscilovao, pa bude 1, pa bude 3, ali nekakav prosek oko 2% je PUPS-ovog učešća. Dobro, to su velike oscilacije, mislim, kada je reč o takvom malim procentima. To su velike oscilacije, ali zbir sa SPS-om nije oscilovao. Zbir je se držao vrlo stabilno. Tako da je naša procena da je on 2-2,5% direktno donosio, a moguće je još nešto u tom svom, hajde da ga opet budem bezobrazno, kažem, začinskom delu, da je ohrabrivao neke ljude da glasaju za SPS. Da li to znači da će taj PUPS takav doneti 1,5, 2 do 3%? Za sad nismo, za sad još ne vidimo taj dobitak, za sad još uvek ne vidimo. To se vrlo često desi da odlazak, pogotovo u prvoj fazi, napravi dupli gubitak. Borko Stefanović, kad je proglasio, više je pao DS nego što je on dobio, kad je proglasio sopstvenu stranku. Dakle, te podele odmah dovedu do neke sumnjičavosti kod ljudi koji treba glasaju, tako da treba vremena da shvate ljudi zašto su oni prešli tu. Verujem da će se pojaviti pozitivan efekat na tu koaliciju
PUPS-a, ali još uvek se on ne vidi. I osim SPS-a, koji je takođe dvocifren, niko više nije dvocifren, pojedinačno gledano, praktično svi su u problemu. Jesu u problemu prelaska cenzusa ili... Čak i one stranke koje imaju relativno visoke rejtinge, imaju problem sa uverenošću birača da treba... Kako stoji Šešelj prema istraživanju? To je stranka koja najviše osciluje i skoro u direktnoj korelaciji sa pojavljivanjem Šešelja na televiziji. Znači, onoliko koliko Šešelja ima na televiziji, toliko ima njihovog rejtinga. Čim njega nema, oni zaborave i na celu stranku, jel? Oni, prosto, stranka realno nema snagu, nego Šešelj ima ogromnu poznatost i kod nekih ljudi i ugled. Naslovna strana Danasa planirali da u jednoj koloni osvoje oko 40 mandata. Danas ima uvid u neuspeli sporazum Pajtićeve DS, Tadićeve SDS i Jovanovićeve LDP. Demokrata je trebalo da dobiju 55%, SDS 35%, a LDP 10% osvojenih mesta u Skupštini. I juče smo bili svedoci, onoga što se dešavalo u ovoj potencijalnoj predizbornoj koaliciji i onda smo čuli da je gotovo, da je potpisan sporazum, pa onda u jednom istom danu čujete da sporazuma nema, da se u stvari tu ništa nije, da tu u stvari ništa nije dogovoreno i nekako je tu Boris Tadić bio najjasniji u celoj priči. Dakle, da, želeli smo, ne, nisu razlozi ovo što se navodi po medijima. Pitajte Pajtića, jel mu verujete u to što je rekao da razlog nije bila preraspodela mandata? Znate šta, tu verujem da je bilo milion razloga i za i protiv. Nažalost, po socijaldemokratiji u Srbiji oni nisu uspeli da se ujedine, nisu uspeli da prevaziđu ono zbog čega su i razišli. Radi se tu jako mnogo i o ličnim problemima međusobne saradnje, a ne o nekakvim programskim. Oni svi potiču iz iste partije, iz jedne partije koja je imala vrlo ozbiljnu istorijsku ulogu u Srbiji, vrlo ozbiljne stvari uradila i ta partija je naprosto iscepkana na froncle i kao takva naravno da ne može bude jaka i naravno ne može bude visoka uverenost ljudi da će glasiti za njih kada svaki kogod je nezadovoljen pravi novu stranku, što je, uzgled bude rečeno, dosta često kod stranaka u kojoj ima previše intelektualaca. Naprosto svako želi na svoj način da iskaže isto i oni su po meni propustili istorijsku šansu da vrate na scenu socijaldemokratsku, jednu ozbiljnu socijaldemokratsku stranku. S tim što ta šansa, ja lično ne vidim kako je mogla se ostvari, a da se lideri ne povuku. Evo kažu, mi se ujedinjujemo ponovo, a neko drugi nek vodi. Prosto ti lideri imaju istoriju koja je nezgodna. A zašto to mislite da je bilo potrebno da se povuku lideri i da puste nekog drugog da vodi? Šta kažu istraživanje? To istraživanje ne mogu da vam kažem. Zato što su se pocepali ne po osnovima nekakvih ozbiljnih političkih nesuglasica, nego po osnovi taktičkih stvari i ličnih sujeta. Dakle, po toj osnovi su se cepalo i pravili se nove stranke. Dakle, to imamo prosto jednu sada vrlo ozbiljnu seriju od 2012. na ovamo različitih cepanja i pre toga ih je bilo. Demokratska stranka je generator stranaka u Srbiji. Tako da... Ali slušali smo, evo i oni koji su na vlasti, kažu, okupili su se oko jedne ideje, a to je da sruše Vučića. Drugi kažu, okupili smo se zato što smatramo da ćemo zajedno biti jači. A šta vi kažete kada se okupe oni koji ne tako davno su bili politički prijatelji, odnosno kolege, radili zajedno, pa se onda iz nekih ličnih interesa, kao što i vi kažete, rascepali i sada ponovo žele da se ujedine? Jel to izaziva poverenje kod ljudi? Šta je tu zapravo razlog? Mi nismo čuli jasan razlog zašto bi se ove tri partije ujedinile. Ja prosto ne vidim šta bi moglo da bude ubedljivo da se kaže. Jedino ubedljivo što može se kaze je što okupili smo se da promenimo Vučića. Međutim, i to je bilo tako. I to je bilo kod nas, bilo u mnogim zemljama. Glasanje protiv ima smisla u nekim trenucima. To su trenuci kada je opšte nezadovoljstvo eksplodira. Mi u Srbiji trenutno nemamo eksplodiju nego opšte nezadovoljstvo. Čak više građana misli da Srbiji u dobrom pravcu nego u lošem pravcu. To nije trenutak u kome taj podatak vam kaže da nema govora da se ujedinete oko te glasanja protiv. Popularnost lična i popularnost stranke je tako velika koja je na vlasti da takođe nema govora
više negativnih asocijacija na stranke koje treba se ujedine i na lidere koje treba se ujedine, nego što ih ni blizu toliko ima na stranke na vlasti. Tako da samo glasanje protiv ovde ne može da šteti stranci na vlasti. Ne može da bude efektno. Tako da nema govora o referendumu protiv. Mi možemo, i u tom smislu, premijer je juče istakao priču o referendumu, ali on je pričao o referendumu za jasan cilj, a to je Evropska unija, odnosno mislim da ga je čak još bolje formulisao nego uobičajno, a to je nije cilj Evropska unija, Evropska unija je nama sredstvo, a cilj je u stvari evropski standard. I to je cilj koji za evropski standard, ne u smislu da ćemo imati baš novca koliko imamo. Evropski standard u pravosuđu, evropski standard u ukupnom zakonodavstvu. Dobro, ceo sistem da... I to je taj sistem koji se menja kroz pregovore, a ne samim ulaskom. Ajde nam sad objasnite, dakle, na početku ste, kada smo počinjali da komentarišemo ovu potencijalnu koja je propala u predizbornom koaliciju, rekli ste propustili su istorijsku šansu. Šta su govorila istraživanja? Dakle, njih trojica zajedno, odnosno te tri partije zajedno, koliko bi mogli da imaju na izborima? Oni su išli na prozbir. Oni su išli na prozbir. Dakle, nisu dobijali ništa više i nisu dobijali veću uverenost ljudi da bi glasali. Ali ono kad sam rekao, ovakvi kakvi su tek tako da se udruže, ne bi Bog zna šta dobili. Dobili bi sigurnost prelaska cenzusa svi. Pa zar i nemaju svi sad? Pa oni svi ovako kako su se formirali imaju procente, ali nemaju uverenost, to sam već rekao, nemaju uverenost birača i bit će im teško da ubede svoje glasače da izađu na glasanje. Ali moguće da hoće ako budu imali dobru kampanju. Dakle, ne dobijaju mnogo s time što bi se samo udružili. Dobili bi puno kad bi se udružili i pokazali da su zapravo jedna ozbiljna reformisana socijaldemokratska opcija, a to nisu uradili. Informer piše o tome da još jedan politički realiti se dešava među opozicijom. Boško plaši Sandu Šešeljem, hoće da bude gazda u Savezu. Obradović pokušava da skine Sandu Rašković Ivić sa čela liste DSS Dveri. Čak je zapretio da bi na izbore mogao sa Srpskom radikalnom strankom. Šešelj kaže ne pravimo koaliciju ni sa kim, pa ni sa Dverima. Koliko su Dveri u tim strankama desnice ključan faktor? Nekako se nameću sami kao veoma važan faktor, a da li je zapravo i tako? Dakle, da li su oni pups samo na drugoj strani? Ne, ja mislim da oni nisu pups, nego su prosto stranka koja je nekakvim svojim idejama privukla jedan deo ljudi. To je stranka sa najneizrazitijom liderskom ulogom. Dakle, ne lepe se ljudi i ne dolaze ka toj stranci zato što vide lidera, nego naprosto nešto im se od tih priča dopalo. To je stranka ljudi koji, gledao sam kako izgleda njihov profil birača, to nisu najmlađi ljudi, to su oni mladi, ali ne najmlađi, to su porodični ljudi. Dakle, to jeste nekakva opcija koja u svim evropskim državama postoji i oni u tom smislu deluju jasno. Da ne kažem čisto, ali jasno deluju šta nude i to što nude, za to dobijaju nekako. Ko je danas prosečan srpski birač? Dakle, kako izgleda njegov profil? Svakako nisu Dveri prosečni. Birači Dveri nisu prosečni, oni su mlađi. Pa, znači šta, nismo, nažalost, država starih ljudi. Sećam se davnih dana kad je jedna stranka imala LDP. Od nas zavisi, obraćajući se mladima. Ne, zavisi sve od nas koji imamo preko 60 godina. Nas je mnogo više nego vas koji imate manje od 60 godina i pritom urednije izlazimo na izbore. Dakle, glavna snaga, glasačka glavna snaga se nalazi u rukama najstarijih sugrađana i starosno polan piramida izgleda ovako. Ona se za 30 godina od ovog oblika pretvorila u ovaj oblik, što to znači da je gro iznad preko 50 godina, više od polovina stanovništva, to znači dve trećine birača je tu. Ako uzmete grupu od 18 do 29 godina, ona je manja nego ova grupa preko 70 ili ona je ista manja od grupe preko 65 godina. Dakle, najstariji sugrađani su ti koji su u stvari
ne možemo reći prosječan, nego najčešći srpski birač. Da, i u stvari odgovorni, ko što penzioneri prvi idu da plaćaju račune, tako izađu i prvi na glasanje, a mlade kad pitate, oni kažu pa... Teško žive, nisu u kafićima, znači nećete naći prosječnog srpskog birača u tržnim centrima i kafićima, tu ćete naći prosječnog srpskog abstinenta. A prosječan srpski birač se bori sa dnevnim problemima. Da li će, i time da zaključimo, da li će određene promene možda u programu predizbornih kampanja, odnosno izbornih kampanja, da li može neko nešto novo da nam ponudi što će probuditi te abstinente? Vidio sam naslov jedan da kao može preko noći se promeni. Nikad se ništa nije desilo preko noći. Mislite na Milutina Mrkonjića što je dao intervju? Da, dao intervju da može sve preko noći se promeni. Ne može sve preko noći se promeni. Treba je tekako vremena da se nešto promeni. Nema tih čarobnih štapića. Trebalo nam je onolike godine ili onolika čak podrška sveta da se promeni u odnosu na Miloševića. Ja ne verujem u neke dramatične promene, pritom niko i ne nudi ništa dramatično. Imamo vladu koja zapravo hoće mandat za taj evropski put i taj mandat je nešto što je ona već inače imala, sad hoće samo da dobije prosto taj četvorogodišnji mandat za pregovore. Ali zašto izgleda... Ne nudi ona novo, ona nudi to što radi, traži samo da dobije potvrdu da to što radi, radi u dobro. Malo pre ste rekli, dakle, da nismo ko Amerika, da se nije desilo da jedna partija bude na vlasti. Da li upravo sada Srbija ima tu istorijsku šansu da izborima pokaže da želi jednu stranku na vlasti, da je dosta više koalicija i prenošenja odgovornosti s jedne na drugu stranu. Dakle, nismo mi, nego SPS, nije SPS, nego SNS. Stalno imamo drugu šansu prosto koja se dobija. To je već 2014. dobijeno. U tom smislu to neće biti novo ako dobije jedna stranka većinsku. Mislim, čak sad biti teže da dobije tu većinsku podršku. Dobro, ali da li ćemo imati jednu stranku koja će i napraviti vladu? Pa ja verujem da da. Mislim da će po onim podacima koje imamo, da će koalicija koja se SNS-a biti u stanju da napravi vlast. Koliko se nam shvatio jučerašnji govor, to nije ideja. Nije ideja da se napravi samostalna vlast, jeste ideja da se obezbedi ta vlast sa 50% sobstvenih glasa u parlamentu, ali ne da se i napravi samostalna vlast. Upitan da li će SNS sarađivati sa SPS-om posle izbora, Vučić je rekao da je neko ko dobro razume političku realnost, da je razumeo sve njihove poruke prethodnih dana i prethodnih meseci i da o eventualnoj saradnji ima vremena da se govori. Tako je, ali znate šta, sad idu izbori. Ako bi SPS rekao mi smo samo to što, mi smo samo mali partner SNS-a, niko ne bi glasao za njih. Tako da oni moraju da pokažu neku različitost, ali vidjet ćemo, oni se nisu sranji pokazali kao neko ko je smetao vladi SNS-a. A jesu li pomogli nešto vladi? Pa sad, znate šta, pomogli su, ako ništa drugo, u meri da imaju veliku većinu u parlamentu. Tako da, verujem da će svakako se razmatrati i saradnja SNS-a i SPS-a, kao što je vrlo, sam siguran sam da će manjinske stranke biti u tom krugu onih s kojima se ozbiljno pregovora, ali ne bi se iznenadio da bude još neka stranka. Hvala vam mnogo. Hvala vam mnogo na gostovanju i vidimo se uskoro. Viđat ćemo se u narednom periodu do izbora. Srđan Bogosavljević iz Ipsosa. Govorimo sada o poplavnom talasu u Lazarevcu u maju 2014.